Dobra ti noć, rođena, voljena, Srbijo. Kao što smo običali, krećemo sa serijalom emisija koji će da idu na mom YouTube kanalu. I evo za početak imamo ili imam gosta. Kako da ga predstavim, malo je to, pa ja ću da kažem, istraživač, stvaralac, pisac, pomalo pesnik, pa još ponešto od svega toga. Čovek koga znate, a on je Mario Trkulja. Dobro veče i dobro mi došao u emisiju. Dobro, tebi veče, brate Slobo, i dobro veče Srbiji. Evo, ti si rekao nešto ekskluzivno će da bude za početak. Neću ja da ti postavljam neka pitanja. Ti kada budeš krenuo, onda ću ja da se nadovežem na to. Zato, izvoli. Može. Evo, pozdrav dakle svim gledaocima, slušaocima, kakav god medij da koristite. Za početak, drago mi je evo što kod našeg dragog brata Slobe, eto imamo priliku da započnemo ovu novu priču, koja će ići verovatno preko YouTube-a i preko drugih medija, ali bit će video zapisi, znači imat ćete sliku, zvuk, sve kompletno. Ja se trudim da se u ovim medijima pojavim kad stvarno imam šta da kažem. Zadnji put je možda bilo pre nekih godina i po dana, pa evo sad imamo novu knjigu koja je već u preprodaji, koja se zove Večni čovjek. I o toj knjizi ćemo imati sad priliku da razgovaramo. Sloba je upućen u te teme, tako da bitno je po meni uvek da voditelj se razume šta i kako, pa imat ćemo kvalitetna pitanja, imat ćete kvalitetan intervju, imat ćete šta da slušate, gledate, se zanimate. Tako da, eto, što se tiče te knjige, ona je zadnja u nizu mojih knjiga i ona je u suštini usmerena ka, evo, današnjem čovečanstvu, ka ljudima današnjeg čovečanstva, ka dugovečnosti fizičkog tela i ka duhovnosti, dakle, duhovnom razvoju, jer smatram da mi ljudi smo, eto, tu i da se duhovno razvijamo, a i fizički da napredujemo i da ovo naše fizičko telo ima neki rok trajanja malo duži od ovih prosječnih rokova trajanja. Odlično, evo, pošto nisam ni ja znao o čemu se radi, večni čovek. E sada, tu ima mnogo protivrečnosti toga diskutabilno šta je to večni čovek. Gledam i ovi u današnjem vremenu pokušavaju da stvore nekog čoveka koji će da večno živi, čak su uveli neku industrijsku revoluciju, četvrtu generaciju, kao kiborzi, šta ja znam. Šta kod tebe u knjizi, koja su tvoja viđenja tog večnog čoveka? Ja rekoh, odlična pitanja. Lako ću ja sad da vam kažem nešto na to pitanje, recimo. Ajde da krenemo, eto, od naslova. Dakle, večni čovek. Kad razmišljam o tom naslovu, verovali li ne, započeo sam, znači, sa rečju večni čovek. Video sam da je ova ograničenost koja nam je određena vremenski, eto, kao žena živi 70, ne znam koliko godina, muškarac živi manje, eto, 72-73 godine, to vam je prosek, pa vi se sad lepo uklapete. Ima neko ko živi duže, bilo nekad ljudi koji su živali još duže, čak imamo i priče, neke zapise iz prošlosti, ali jasno je svima nama da dužina trajanja života u fizičkom telu nam omogućuje nešto da uradimo. Moje viđenje je da je čovečanstvo ovde da usmeravaju me u pravom smeru, evo ja pratim signale. Moje viđenje je da čovečanstvo je ovde, nećemo reći sa zadatkom, ali da se razvije i da napreduje evolutivno, duhovno, fizički, na različitim planovima. U knjizi ja spominjem da mi imamo stvaraoce koji su nas kreirali, da mi nismo produkt nikakve evolucije, nikakvih teorija, nego da mi imamo stvaraoce koji su po svom liku, dakle ne stvaraoca, stvaraoce,
dakle, grupu naučnika koji su po svom liku kreirali jedno stvorenje inteligentno koje bi bilo sukreator ili stvaralac koji zajedno sa stvaralcima radi živi. I na tu temu sam ja usmeravao priču o večnom čoveku. Dakle, naši stvaraoci, kada su nas kreirali, mi smo zamisljeni da živimo kao stvaraoci, vremenski neograničeno. Ali ne zato što su oni to tako hteli, nego su fizičko telo i sva ostala tela napravili da budu isto kao njihovo telo. Neograničeno, vremenski neograničeno. Jer stvaraoci kažu, uvek je večnost, a vreme je produkt personalnog uma, odnosno iluzornog lažnog uma. To naravno sad nije realnost na ovoj planeti, možda je nekada bila, ali evo mi imamo recimo te neke biblijske zapise, koji bez obzira gde je ta Biblija pisana i kako je pisana, spominju tamo neke ljude od 500 godina, 700 godina, 1000 godina, pa onda u nedavnoj prošlosti se spominju ljudi od 120, 150, 170 godina, a sada kad kažemo čovjek je doživio 80, 90 godina, mi kažemo puno. I ja mislim da ova sadašnja, reći ćemo nepovoljna ekipa vladara planete Zemlje, planira da to smanji na 50 godina. Kako mi ne bi stigli da obavimo određeni posao koji nam je od stvaraoca namenjen, a ja mislim da je taj posao duhovni razvoj do mere zrelosti stvaraoca. Po mom mišljenju, za to su potrebne desetine godina, dakle duhovnog napretka i razvoja. Neki kažu 60 godina, neki kažu 40 godina, ali u svakom slučaju taj duhovni razvoj je u desetinama godina i osim toga, zdravo telo je za tako nešto jedan od ključeva. Pa dobro, imaš ti neko viđenje, ne slažem se ja sa tim viđenjem, ja imam svoje i stojim iza toga. Prvo, bez obzira šta je Biblija zapisala, napisala, matematički sam izračunao da su stvarno ljudi živjeli po 1500 godina, da su bili visoki preko 30 metara, matematički sve, ja sam to koristeći sve relevantne podatke s kojima raspolažem. A to da mi treba da živimo večno, ne. Ovo materijalno telo ne može, ono se raspada, ono je napravljeno od blata i od line, majka ga je napravila. Duša je besmrtna, duša je večna. I duša je ta koja napreduje. I duša je stvarno večna. Ne može niko da poremeti, mogu oni, oni su pokušavali da nas unište. Da. Ali nikada nisu uspeli. Mnogi su mnogo veća carstva i pametnija i razvijenija. Proglašavali se vladari maltene za bogove i pali su. Da. Ne mogu da se suprotstave Bogu, ali duša je večna. I to je ta, moje viđenje, radi na duši, na tome, na razvoju. Imaš sjajne ideje, ja sam čitao ovu tvoju knjigu Vede, sve te rase, i mislim da sam ti u recenziji napisao, idi na svoja viđenja. Yes, ostavi, ostavi Vede, ostavi i Ruse i sve što to je napisano, razgovarali smo šta su Vede, pripovede, srpske besede, to je nešto što je prenošeno s kolena na koleno, trubaduri su bili svirači, pripovedači, i tako su nastale. To je neko zapisao pre 200-300 godina na nekim brezovim daščicama. Međutim, to je već pitanje šta je istina, jer svako je koji je pripovedao dodavao nešto svoje. I duša jeste večna. Da. Telo nikada. U stvari, kad se pogleda kad čovjek umre, zemlja ide zemlje, tako? Telo, materijal ide zemlje. I ponovo cirkuliše i to je onda večno. Ali ne u ovom trenutku kako mi zamišljamo, vreme ne postoji. Sve je sada, sve je trenutak. Samo se ambijent menja. I mi imamo priliku da promenimo sve. Više puta nam je pružena kroz raznorazne živote prilika da promenimo i mi nismo uspeli ništa da promenimo. Samo smo tonuli sve dublje i dublje, zato što smo se držali religije, je li tako? Da. Neke nauke, sve to kvazi, mislim,
znaš moje viđenje, to su dve dogme koje su uništile čovečanstvo. Ali ovo o večnom životu, pa živit ćemo mi nakon ove kataklizme. Samo se menja ambijent, menja se odelo duše se menja. Da. A svi će živjeti, oni koji ne postanu božanstva. Pridruže se tim stvarocima koji su ih stvorili. Da. Da li se ti slažeš s tim? Pa nije sad bitno. Ma mislim, da li je to... Ja samo probam da... Ovo je interaktivno, nije ovo sad ja tebi postavim pitanje pa da, ti odgovaraš. Da, da. Slavno i ti mene piti, tu smo da učestvujemo, da dobrižimo našim rođacima. Da. Nešto što je stvarno, što je istinito. Da kod njih probudimo neke stvari. Da mi njima poslužimo kao inicijalna kapisla. Da ih pokrenemo. E, mi smo za to ovdje. Hvala vam. Slažem se u potpunosti. Evo, mogu recimo da nastavim priču... Slobodno, pa... O trajanju ljudskog tela. Pokušavam, na različite načine sam pokušao da dam ljudima određenu perspektivu. Dakle, imat ćete određenu perspektivu viđenja šta bi to bilo dobro da vi produžite trajanje tog fizičkog tela. Jer mi, kažem, vidimo da nam je već određeno. 60, 70 godina, čao, čak postoje, kažem, planovi na 50 godina, ali daj da to produžimo malo da ovu duhovnu revoluciju odradimo kako valje. I sad dolazimo do drugog bitnog detalja koji sam hteo opet kod tebe ekskluzivno, a to je stanje duhovne revolucije na planeti Zemlji. To je priča koju sam ja započeo pre par godina ljudima preko jednog isto YouTube kanala, pa sam eto hteo, ako se slažeš naravno, da dam jedno onako izlaganje, znači jedan moj pogled, koji naravno je u knjizi isto opisan. Dakle, opisao sam svoje viđenje stanja na planeti Zemlji, trenutno, dakle, duhovnog stanja, fizičkog i tako dalje. Na nivou fizičkog tela mi imamo tu degradaciju smanjenja životnog veka, sa 150 na 120, pa na 100 na 80, kažem, prosek je sad takav kakav je. Hvala Bogu, ima ljudi koji žive duže. Na nivou mislenog tela, emotivnog tela, našeg misalnog, emotivnog prostora, sve više ljudi se budi. Jednostavno, ljudi na nivou tog misalnog prostora ne žele više svašta nešto da prihvate. Ne odgovaraju mi više, ni religije im ne odgovaraju. Čak ni ove velike religije, tipa hrišćanstva i tako dalje, ljudi su počeli da postavljaju pitanja zašto je ovo ovako, zašto je ovo ovako, znači krenuli su kritički da razmišljaju, počeli su da sumnjaju u određene stvari koje su njima kao dogma postavljene kao apsolutno tačne i samim tim da se bude na nivou mislenog tela. Emotivno ljudi su rekli dosta patnje, znači imam veliki broj ljudi, ja primećujem, znači svoje okruženje, ljudi su rekli dosta patnje, ne želimo više da patimo, ne želimo više da budemo ispunjeni strahovima, interesuju neke drugačije emocije. I ljudi se okreću, po mom viđenju, više ljubavi, radosti, nekom duševnom miru. Kažu, kakve pare sveta, duševan mir mi je neophodan. Evo Sloba kaže, čovjek, mene novac ne interesuje, mene interesuje prvenstveno duševni mir, napredak srpskog roda, naroda i tako dalje, što ja poštujem. Ali kažem, sad se usmeravam više na priču o čovečanstvu, a malo manje o Srbima, jer nadam se da smo apsolvirali ovu priču o Srbima, koju sam izložio u prethodnim knjigama. Dakle, dalje čovečanstvo na nivou svesti, isto ta duhovna evolucija, ja i dalje mislim da ona nije ugušena, pokušaji su, kao što smo videli, bili u zadnjih par godina, ali mislim da su bezuspešni. Na nivou svesti ili tog tela svesti, vidim da ljudi preispituju svoje verovanje. I kažu, zašto bi ja verovao ovako? Od koga sam to naučio? A ovo iz porodice, a ovo iz škole, a ovo je iz religije, a ovo sa fakulteta, a ovo je odavde, da. A čekaj, a koje je moje verovanje na to? I ljudi su počeli da menjaju svoje verovanje, pogotovo omladina. To je neverovatna sloboda u omladini. Priče da omladina je takva ili onakva, ja ne znam, iz mog iskustva, to su ljudi koji su izrazito slobodni, koji koriste nove tehnologije, nova znanja, za mnoge generacije čak neshvatljiva gde oni idu i rade, ali žive neke slobodne živote, neograničene,
sa nivoa prostora sistema verovanja. I smatram da se čovečanstvo budi čak i na još jednom višem nivou, kog ja nazivam nivo nadsvesti, to je nivo ideja. Dakle, ljudi su počeli da dozvoljavaju sebi da im dolaze neke produhovljene, čistije ideje i krenuli su da realizuju nešto što baš i nema puno veze sa nekim svetskim tendencijama. Dakle, umjesto da budu nešto što je opšte popularno, oni se bave nekim stvaralaštvom, nekim novim naukama. Taj, kažem, ti novi naraštaji su rekli, ma ne priznajemo mi čak ni nauku, mi ćemo sami da istražimo. Poput neke dece od 4 godine koje sama istražuju, tako se i ovi mladi naraštaji ponašaju. Tako da ja vidim duhovnu revoluciju ili evoluciju u pozitivnom smeru. Ja sam očekivao da će biti ugušena. Po nekim mojim viđenjima mislim da je ovo 6. duhovna revolucija na planeti Zemlji. 5 prethodnih su ugušene i čovečanstvo je vraćeno unazad, tehnološki, duhovno i tako dalje, ali ovo je put, ne znam iz kog razloga, čovečanstvo nije vraćeno unazad, znači nije potonulo u dubine straha i patnje, nego eto, borimo se dalje i idemo ka nekim lepim pričama, a evo, čujem i od Slobe, Srbi se udružuju, pa eto, malo švaljno. Evo ovako, apropo, ima nas, grupišemo se, tu si ti, između ostalo. Međutim, ima jedna stvar koju možda izbjegavaš da kažeš ili ne vidiš. Da. Kompletna ova nova tehnologija nam je donela i mnogo devijacija. Da. Mnogo devijantnih osoba ima, prisutnih. I na internetu mnogo prevaranata ima. I ja mislim da je to ipak i greška, jer ljudi onda lutaju, zalutaju. Da. Vezuju se za pogrešne. Kaže, aha, evo, ovih navlače, uzimaju im pare, prodaju maglu, naplaćaju neke seanse i šta ja znam. I onda ljudi odlutaju i onda sramota ih da kažu da su prevareni. Pa protežiraju toga ko ih je navukao na tako nešto. Zato sam ja protiv mnogih tih istraživanja, jer odlače fokus od onoga zašto se mi zalažemo, za apsolutnu slobodu. Da. Što sam rekao, ja pod apsolutnom slobodom ne podrazumevam sad to ti si jači, šta ja znam, moćni, sad ideš nekog maltretiraš. Ne. Apsolutna sloboda je u tome da ti nikog ne ugrožavaš, niti dozvoljavaš da tebe neko ugrozi. Da. E, to je apsolutna sloboda. Slažem se ja da treba istraživati. I stvarno treba istraživati. Međutim, mnogi koriste površne tehnike koje su nametnute i zalute. Budi se narod. Bude se u celom svetu. Srbi čekaju još jedan aha trenutak da vrate onda ono izvorno. Da. Ono pravo. I da naprave po Srbije raj na zemlji, ko što je bio i predviđeno. Bez obzira što je to kao biblijski, ali ovo je bilo predviđeno stvarno da bude raj. Znači, Srbija je najlepša zemlja na svetu, to niko ne može ni da se primakne. Ali mi imamo sve nametnuto. Gledam, deca idu na ekskurzije po inostranstvu, a nisu otišle negde u Srbiji, ovde nisu zašli da vide kako je ta Srbija lepa. A mnogi iz inostranstva dolaze baš kod nas da vide te lepote Srbije. I tu je malo greška nametnuta, i sam kažeš, da, od ovih institucija, od religije, od obrazovanja. Ima mnogo autošovinista u Srbiji. U svetu svi priznaju da su Srbi, jesu, najstarija svetska civilizacija, prvo pismo, sve. Jedino, ma šta vi Srbi, zato ja ponosno ističem, ja sam pripadnik bele božje rase srpske, najstarije svetske civilizacije, i da, mi Srbi smo stariji i od ameba. Da. Jesi ti slažen s tim? Pa ne veze, to je viđenje neko. Ja sam u Srbima pričao i ja mislim da svaki narod na planeti Zemlji prvo mora imati probuđenu nacionalnu svest. Dakle, samo potpuno probuđen Srbin bit će pravi pripadnik čovečanstva. Odnosno, probuđen Mađar, probuđen Nemac,
Dakle, dragi moji Nemci, dragi moji Francuzi i tako ostali, kad ste probuđeni, kad ste znači pravi Francuz, sve za Francusku, volim svoju francusku zemlju, baš me briga za francusku vladu, ali volim francusku svoju zemlju, onda ćeš biti i pripadnik čovečanstva i bit ćeš pravi čovjek, jer mi smo čovečanstvo, jedan rod, jedinstven rod od stvaraoca napravljen i vreme je da ovo naše čovečanstvo ide dalje u toj evoluciji. I hvala ti za ovaj uvod za istraživanje. U knjizi spominjem nekoliko tehnika koje za vas mogu biti pravci da započnete samo istraživački proces. Jer sve što ste do sada učili o sebi, svom telu, fizičkom i onom što ste vi, možda nije tačno. Ja u knjizi kažem da postoji fizičko telo, misleno telo, emotivno telo, telo svesti, telo nadsvesti. Govorim da čak postoji i viša tela iznad njih, i to barem dva viša tela, koja sad nisu toliko bitna, ali kažem malo drugačiji pogled i smatram da je samo istraživanje nešto s čim bi mogli da nastavite. To ste radili kao deca, u jednom trenutku, pošto su vam punili glavu svim i svačim, vi ste rekli zašto bi ja istraživao kad se već sve zna. Pitanje je da li se sve zna. Ja često koristim reč ne znam. Tako da ja opisujem nekoliko tehnika. Naprimjer, najjednostavnije je dečija tehnika, probaš pa šta bude. Ali nije baš to mnogo pametno, jer deca turaju prst u stroju, moramo mi stari da grijamo, da oni se hoće probaju. Ali možete i tako, to je početak. Pa onda zvekneš glavu i kažeš, boli, neću tuda. Postoje i daleko bolje tehnike. Znači, na osnovu određenih znanja, nije bitno da li su tačne ili netačna, vi krenete u istraživanje, pa proverite da li je tačno ili netačno. Postoje i viši nivoj. Jedan od njih, evo mogu sad da kažem u emisiji, a kažem, cilj mi je da promovišem knjigu i u pretprodaji i poručit ćete i sve će to doći na svoje. Jedan od viših nivoja je domišljatost. Mi smo to zaboravili. Ali Srbi, Rusi i skoro svi narodi sveta nekada u dalekoj prošlosti imali su domišljatost. To je onaj kad ti dođe prva misao, pa kaže, to ću da uradim. A znate šta je domišljatost? Domišljatost kad se pojavi naredna misao. Pa kaže, a da li je to baš tako dobro? Posumnjaš u tu misao, što da ne? Ili kažeš, pa možda je to stvarno dobro. Znači, to je nekakva domišljatost i nakon toga postoje još više nivoji za korištenje mislenog tela. Znači, da razumete svoje misleno telo, ono je odmah tu da je fizičko, tu je i misleno telo, i da krenete tako da funkcionišete da bi ovaj naš evolutivni napredak čovečanstva išao dalje. Postoje, naravno, iskustvo istraživanju fizičkog tela, samo istraživanju emotivnog tela i tako dalje. Dom je štetost. Dom je osnova svega. Da. Dom je sveto trojstvo. Dete, otac, majka. Dom je otac, majka. To je sveto trojstvo u suštini. Da. To je ta domišljatost. A istraživanja? Pa treba imati maštu. Ljudi ne shvataju da su ti koji su imali maštu stvarali nešto. Smatrali su ih u tim periodima u kojima su živjeli čak i ludacima, čudacima, ali oni su stvorili nešto jer su imali maštu, imali su neku viziju, pogled u budućnost, kako god hoćete da kažemo. A ta tela, to mnogi se razmišljaju, imaš ovde i ovde. Ovo je nad ja, a ovde je super ja. Da. To mnogi ne vide. Mogu ja da pokažem, imam u mojoj knjizi kako stvarno izgleda, što sam ja rekao. Neki nazivaju čakrama, nije bitno kako ih ko zove. Kako želi. Što se ocrtalo. Da. Mislim, rekao je, to je pravi taj raspored te energije, koju mnogi misle, tu se nalazi to i to je to. Prikupljaju se informacije, znači svi prikupljaju informacije, da. Sva ta tela i ta, kako god hoćeš. Da. Sve to je energija. Jeste ideja, kako se dešava, ali ta stvar se nalazi u jednodimenzionalnom svetu. Da. On se tamo nalazi sa brdom ideja, ali savršenih ideja, bez obzira da li je loša ili dobra. Ideja je ideja, ali je savršena.
Ideje su sastavljene od nevjerojatnih boja. Tamo je apsolutna tišina. Da. Ali te boje daju muziku sfera. I to je muzika sfera. Znači, boje daju muziku. I otac stvaralac odobrava te ideje. Da. I tek onda su te ideje se prenose u ovaj 3D, ovaj materijalni svet, i onda se ostvaruju. Da, predivno, predivno. Lepa priča. Mislim da čovečanstvo je zaslužilo da imaju pogled. Ne znam da li primećujete kako ova dva sagovornika razgovaraju sad, ili dva lika. Mi jesmo ovako prijatelji, ali mi uvek ovako pričamo. Dakle, mislim da je vreme da počnemo sa poštovanjem različitih priča. Mi smo svi ljudi neka vrsta pripovedača. Mi iznosimo različita znanja. Ali zašto potencirati? Ne kažem da vi koji forsirate samo svoje priče ili svoje znanja, da vi grešite. Forsirajte. Moj samo predlog da nekada saslušate i neke druge pripovedače. Evo ovde pripovedač Slobodan, pripovedač Mario. Oni iznose nekakve priče koje možda nisu uobičajene. Ali zašto ih ne saslušati? Jer ako se stalno držite jedne tačke ili jednog pogleda, nećete imati tu lepotu, lepezu, što on kaže, božanska muzika sfera ili nešto slično. Što da kažem, ne treba meni istomišljenici, da, ali slično mišljenici. Da. Znači, tu imamo nekih dodirnih tačaka oko kojih se slažemo, ne moram mi oko svega da se slažemo. Da. Ti imaš svoje viđenje, svoju percepciju, što da kažem, nismo čak ni svi na istom nivou svesti. I onda tako, na kom si nivou svesti, tako i doživljavaš to nešto, neko ko izlaže. Ja kad izlažem, ne mogu svi da me razumiju. Ti kad izlažeš, ne mogu svi da te razumiju. Zašto? Da. Naprimjer, ja pokušavam sasvim jednostavno da objasnim neke stvari. Znači, na jednom normalnom nivou, što bi svakome trebalo da bude jasno, samo ako kaže, aha, čekaj da se slušam čoveka, ne ono, ma pusti, on je budala, on je ludak. Nemaju, njihov fond reči se sastoji od te dve reči. Da. Jer nekomu je usadio, to je tako, ovo je bela boja, bela, što je bela kad možda bude i crna. Da. Zavisi kako ko posmatra. Da sam rekao, treba komunikacija. Kod nas je, bez obzira što živimo u nekom informativnom napretku, čudu, informacije su postale dezinformacije. I to je ono što smeta čovečanstvu, jer ima toliko botova, spamera, pa krenemo od jednog, evo najprostiji primer, Windows. Napravio Bill Gates. Da. Ko pravi viruse? Pa on pravi. I on onda pravi antivirusne programe da bi naplaćivao tako. To ti je isto kao i ova situacija što se trenutno dešava. Ovaj. A ljudi to treba da shvate. Naravno. Naravno. Različitost u pogledima može da nas obogati. Normalna stvar. Evo sad, Slobodan i ljudi, evo mi koji smo tu oko njega, što bi rekli, podržavamo priču tu. Ja mislim da je priča zasnovana, kažem, na dobrim emocijama. Mir, poštovanje, radost, ljubav. Nema tu nikakve straha, nikakve prisile. Eto, objedinjujemo ljude i pokušavamo neko od mi razmišljamo, znači neko od nas razmišlja da može duhovno da pomogne, pomoći će duhovno. Neko misli da može na fizičko telo da utiče da pomogne fizički, pomoći će mu. Neko misli da može da isceli negde nešto, da se telo fizičko, odnosno ostala tela dovedu u neki balans, zdravije stanje. I eto, ovde smo se skupili sad oko ideje, igrom slučaja, Svesrpskog sabora. Da. A naravno, eto, ja promovišem tu moju knjigu Večni čovek, ali ona je u nekoj sporednoj priči, čiji je opet cilj zdravo fizičko telo i zdrava sva ostala tela, kako god da ih nazovemo. Znači da čovjek ima zdravo razumsko, znači ima zdrav razum, zdravo razumsko razmišljenje, da ima čistu emociju. Po meni čista emocija je neutralna emocija koja može da se ispolji po želji
čoveka koji koristi svoj emotivni prijemnik ili emotivno telo, možda se ispolji kao strah. Ali zašto, kad to baš i nije neka mnogo prijatna emocija? Može se ispolji kao ljubav. Znači, poštovanje drugog ljudskog bića iz različitih razloga, zasluge ili ne znam čega. Može se ispolji kao radost. Može se ispolji kao mir. I smatram da određeni pravci tipa tehnologije za oslobađanje čoveka, koji eto nije na tom nivou razvoja, su neophodne. Ja sam ih napisao u knjizi. Dakle, tehnike za oslobađanje. Kako fizičko telo osloboditi? Znači, određeni načini postoje da se fizičko telo oslobodi od prvog signala koji nazivamo bol, je tako? Kako da se oslobodiš određenog bola, a nakon toga da shvatiš kako je taj bol dalje povezan sa ostalim višim telima. Možda sa nekom mišlju, možda sa nekom emocijom, ili sa nekim događajem koji je i misao i emocija. A te tehnologije za oslobađanje su, kažem, podešene na načine kako da radite sa svojim fizičkim telom, kako da radite sa mislenim telom. Naprimjer, ja smatram da puno informacija čovjek u svom mislenom telu ima iz okruženja i da čovjek često govori ono što neko drugi misli. Često radi ono što bi neko drugi uradio, ko njega već kontroliše na neki način. I često uverenja ima ona koje mu je neko preneo. Naprimjer, mi kažemo religiozno uverenje. Često koristimo reč naučne činjenice, ali možda su naučna uverenja, jer nisu proverena kroz stvarnost. Ili recimo nekakva uverenja ili znanja koje vam prenosi država ili institucije države. Dakle, države, institucije države su predivna stvar, ali kažem da određena uverenja koja čoveku ne odgovaraju, čovjek ima pravo da ih menja i na taj način sebe da ozdravljuje. To bi već bilo na nekom nivou svesti, jel tako, sistem verovanja. Tako da dao sam određene putokaze, jer puno ljudi je to tražilo, kako ovo, a vi znate da ja zaista ne mogu sad sa svakim da sedim. Ima ljudi koji bi samo sedeli satima, po 15 sati, ja kažem, izvini prijatelju, ali ne zloupotrebljavaš ti moje vreme. Ti zloupotrebljavaš vreme stotine hiljada drugih ljudi koji bi možda isto hteli to da čuju. I evo, hvala bratu Slobi, krenuli smo se... Bogu hvala, slažem se. I krenuli smo eto sa ovom nekom emisijom, prenećemo eto neko viđenje malo drugačije, neke nove informacije. Ja ne volim da se ponavljam. Možda sad neki očekujući, ja sad pričam o Srbima i da smo mi Srbi ovo i ovo, to je sve već rečeno. I imate to u prethodnim intervjuima. Sad je čovečanstvo kod mene glavna priča. Dakle, ako ne možete da ispratite ovu priču koju ja sad o čovečanstvu pričam, vratite se nazad na nacionalne priče. Recite, mi Mađari smo vladari sveta. I krenite odatle. Mi Nemci smo vladari sveta, mi smo najmoćniji. I kroz to spoznajte dalji korak. Jer nisu samo Nemci na ovoj zemlji. Veliko čovečanstvo postoji. Koje je nekad bilo jedinstveno, igrom slučaja podeljeno na narodu. Apropo svega ovoga, za sve rođake, prvo... Sve rođake? Da, za sve rođake, jer mi smo rod, ja volim tu prisnost, jer smatram da smo mi svi rod. Prvo, morate knjige da pročitate, ako niste ranije, Vede, Svete rase, reci ti ostale. Što se mene tiče, ima 5 knjiga napisano do sada, 6. knjiga je ovo Večni čovek. Ja preporučujem, eto, dakle, sve na koji su na nacionalnom nivou, znači na nivou, recimo, ako se na nacionalnom nivou, ja sam Srbin, ja sam Rus, ja sam, pročitajte knjigu Sorapska predstraža. Ako ste negde između nivoa, ja sam Srbin, ali sam i čovek, deo čovečanstva, pročitajte knjigu Vede svete rase. Za omladinu je knjiga Duhovne avanture mladog Hakuna. Nema nikakve veze sa duhovnošću, životna pričica. Za decu, zadnja knjigica, rekli smo Kralj igračaka. A ostale knjige, ja, uglavnom to su moji prevodi sa ruskog jezika, ja preporučim ljudima da li će neko čitati. Znači, knjige možete da nabavite pozivom mene na telefon, pošto Mario ne daje, ide preko maila, da bismo mi to ubrzali i skratili, znači na 062 1080 638 pozovite mene, knjiga će vam biti isporučena na kućnu adresu. Da,
Ima cene, imate kod mene na Facebook stranici, bit će to stavljeno na kanalu, cene tih knjiga. Nema cena za večnog čoveka, bit će i to stavljeno. Formirat će se. Tako da znate, ako želite neku duhovnu nadogradnju, ipak mora malo da se vratite, jer ne možete odmah, ovo će da vas pogodi, aha, odjednom i vi ono u čudu, šta ova dvojica priča. Zato morate malo da se vratite, jedno predznanje kroz te knjige, i njegove i moje, možete da steknete, e onda možete da napravite, da izvučete sopstveni zaključak, da uradite dedukciju od svih onih prethodnih stvari koje su čuli i na koje su naleteli, da uradite, znači, dedukciju, ne vi a priori, e, on je u pravu, ne. Izvučite vi, pročitajte, poslušajte, napravite dedukciju i stvorite jedno svoje viđenje, e, onda ćete biti već na korak do tog duhovnog buđenja. Da. Jer smo mi, za sada smo završili. Tek smo počeli. Tek smo počeli, ovo je početak, znači ovo je bilo u prolazu s namerom. I za kraj zna se kako je... Imamo još jednu bitnu stvar koju treba kažemo. Izvolim. Da. To ću, evo sada, dakle imam priliku da kažem, mislim da slušalište, odnosno gledalište ovog kanala zaslužuje još jednu informaciju. Ekskluziva. Ekskluziva, zato što do sad nije rečeno, inače za Boga nema ekskluzivu. Bog sve zna, sve vidi i sve nas vidi. Ali dobro, neka bude ekskluziva za naš, eto, neki um ograničen. Po prvi put ću reći jednu interesantnu priču koju će čovečanstvo da osvetli sada. To je određena vrsta koju ja nazivam tamni oblak, koji na sve nas utiče i određeno misleno znanje koje utiče na sve nas i mi ljudi uglavnom tom glasu verujemo besprekorno. Šta nam taj glas u glavi kaže, mi to sve radimo. Međutim, sada imate jedan mali prozorčić otvoren ovde, jedan putokaz koji vam je Sloba dao i jedan mali prozorčić koji vam ja eto tu odškrinjujem i pokazujem vam gde i šta, dakle ovo su samo putokazi, da taj tamni oblak koji je nad vama može biti i pobeđen, ako ništa drugo, onda odbijen, i da živite u prostoru svetlosti, odnosno u božanskom stvarnom prostoru, jer ta stvarnost postoji i danas na planeti Zemlji. Ona nije ugušena ovde, evo sad je, i ja mislim, znači i vidim da ova dva lika ovde koji razgovaraju s vama, da su oni nosioci te svetlosti, i da je oni sada vama daju, i da taj tamni oblak ovde trenutno nema pristup. Tako da ako nakon ove emisije osjetite unutrašnji mir, radost, ljubav i tako dalje, na dobrom ste putu vi, a i mi smo na dobrom putu. Blagodarim. Znači, u prolazu s namerom, u ime Oca i Majke i Sina, oslobođeni i slobodni, Bog čuva Srbiju, Srbi vole Boga. Pomozi Bogu, Bog ti pomogao.